grijem. Pa kako, kure, nema ovdje, ne znam, iz medija su, već. Nema, nikad ništa nije tjela da napiš. A ni, a ni, je, a ni, na vreme, a? Ne, samo onaj tabloid, možda i vreme. Ni, vreme, da, nemoj, da, ali neće ni oni da objave ništa. Hoće, ali neće ti da ga kupi, kupi. Što? Kako skup, da dam i 200 dinara, to nije ništa. Znate koliko mi kućamo para za kamere, za snimanje, svaki dan za kartice ne moriš, ništa. I to su sve moje pare. Nas niko neće da finansira, nisam ja nikakav agent, nego se trudim da